Ovo Srbija Gamers, danas ćemo igrati Clash of Clans. Izvinite što nije imalo klipova, ovoliko dana nije imalo klipova. Izvinite zbog toga. Sad počinjemo novim serijalom, to je Clash of Clans. Vidite, ja sam Town Hall 7. Još malo ću da odem u Town Hall 8. Samo da pokupimo. Idemo da uradimo jedan atak. Ja ću da pauziram, pa ću da vam nastavim tad kad nađem protivnika. Vidimo se. Evo, našli smo igrača za danas, što ćemo napasti. Dobar je, Town Hall 7, pa da krenemo. Vidjet ćemo prvo da ima nešto koje keslo. Ovo su 7 level. Ne, sad ću istrošiti punoče. Previše sam stavio. Nema veze. Mislim da ima još jedna. Sad sam se zlevao. Evo, stavljamo talente. Stavljamo Barbarian Kinga. Stavljamo Kadavne Wizarde. Sad ćemo vidjeti što će da... Evo, uspjeli smo dve zvezdice. Ajde do Dark Elixira. Trebamo Dark Elixira. Uzeli smo sav gold. A gold mi ne treba, imam full. Tako da... dve zvezdice bit će, ne može više. Ostaje jedan giant. Solidan napad. Dobar napad. Uzeli smo mu puno luta. To je sjajno. Pardon. To bi bilo to za ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe. I mi se vidimo u sljedećem. See ya!